Zdravo, dobrodošli u prvu lekciju. Prva lekcija radimo ascendent, kao što smo i rekli. Šta je to ascendent? Ascendent je vaš podznak, odnosno predstavlja jedan deo vaše ličnosti. Takođe predstavlja i vaš fizički izgled i kako vas drugi ljudi vide. Kakvi ste kad se upoznajete sa nekim? Šta je to kakav je prvi utisak koji dajete na nekoga kada se recimo upoznate sa nekim? Kako odrediti vaš ascendent? Pre svega, za ascendent je najbitnije da znate vaš datum rođenja. Datum je bitan rođenja, mesto je bitno rođenja. Ali za ascendent bez vremena ne možete ništa. Ako ne znate vaš tačan datum rođenja, pitajte majku, ako ni ona nije sigurna, imate u izvodu iz matične knjige rođenih. Ajde da vidimo. Kada ukucate, imate ovde, ukucate na Google slobodno Free Natal Chart i izaberete neki od sajtova, ukucate vaše podatke i kliknete Enter. Izađe će vam neki ovako krug. Ništa vam neće biti jasno, neki krug, neki brojevi, neki znakovi, neke planete, tu i tamo, ništa vam nije jasno. Nema veze, sve ćemo mi to proći. Najbitnije od svega, što se tiče podznaka, je na tom krugu, to su ove dve linije, najizraženije linije. I sada imate isto i ovako popreko neke linice, imate ovako brojeve neke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i vama ništa i dalje nije jasno. Ok. Ascendent označava početak vaše prve kuće. Zašto je to bitno? Zato što ako ne znate ascendent, on mora da počne u nekom znaku. Ako on recimo počinje u jarcu, to znači da od te tačke sve kuće imaju nekog drugog vladara. Recimo, ne možete, kad se radi za novine astrologija, kad oni pišu dnevni horoskop, recimo za ovna ili jarca, oni uvek gledaju i uzimaju u obzir da je podznak ovan, a nama nije svima podznak ovan. I zato mi mislimo kao astrologija nije tačna zato što u dnevnim novinama ništa mi se nije ostvarilo što su mi rekli. To je zato što nismo svi poznaku u ovnu. Zašto oni gledaju kao znak ovna? Zato što je ovan prirodni prvi znak. Ovan. Zašto je ovan prvi znak? Zato što je ovnu vladar Mars. I ovan je neko ko ide prvi. Ovan je neko ko ratuje. Ovan je neko ko ima energije za sve. Neko ko ne drži mesto i ko je entuzijastičan, želi, znači sve što bi voleo, on to i uradi. Dobro, znači, pogledajte ovo ovde gde piše ASC ili piše 1. To znači da je tu vaš podznak. Pogledajte u kom znaku se nalazi ta prva kuća i gde je početak tog ascendenta. Ako imate više znakova u nekoj kući, znači da je ta kuća uklještena. O tome ćemo pričati, ali nije bitno. Bitno je u kom znaku počinje vaš podznak. Sada, da biste znali nešto više o tom podznaku i o sebi, gledate vladara tog podznaka. Evo recimo ovde je podznak počinje u jarcu. Vladac jarca je Saturn. O tome ćemo isto pričati i raditi na tome. Ali recimo vladar jarca je Saturn i onda vi gledate gde vam je Saturn. I tako malo po malo i shvatit ćete nešto. Uglavnom, znači, gledamo gde nam počinje prva kuća, u kom znaku. Zašto je, znači, rekli smo to bitno? Jer, ako nama prva kuća počinje u jarcu, znači da nam 7. kuća počinje u raku. Znači, rak je znak naspram jarca. To znači da vašom 7. kućom partnera vlada mesec. A kad bi nam bio drugi podznak, u 7. kući ne bi bio rak, nego neki drugi znak i neki drugi vladar bi bio odgovoran za vaš brak. Znači, rekli smo, ascendent, tražite, nađete. Šta je ovo dole? Ova isto izražena linija, to je IC. To označava, znači, vaše kućne odnose, gde ste vi rođeni, vašu porodicu i u nekim slučajevima označava i porodičnu karmu. Ali to ćemo već videti mnogo kasnije, to za sad nije ni bitno. Šta je ovo naspram ascendenta? Znači, to je, već smo rekli ovde, početak 7. kuće. 7. kuća, kuća partnerstva, braka, jako bitna kuća, isto kao što su sve kuće bitne, isto veoma, veoma bitna kuća. A ovo ovde, MC, to znači vrh neba. Zamislite da ste vi, kad gledate horoskop, vi kad ste se rodili, vi ste ova ovde tačka u sredini na ovoj planeti. Ovo je horizont. Ovo je mesto gde sunce izlazi, a ovo je mesto gde sunce zalazi u trenutku vašeg rođenja. Ovo dole je dno neba, a ovo gore je vrh neba u tom trenutku.
Zato, znači, otprilike to je ta neka šema po kojoj se radi. Ajmo dalje. Recimo, šta bih još mogla da kažem, naravno, ako imate neku planetu na ascendentu, to će veoma uticati na vaš izgled. Recimo, ako imate mesec, znači mesec se označava ovako. Ako imate mesec baš tu na ascendentu, u konjunkciji, to se zove konjunkcija, pričat ćemo o tome. Ako imate mesec, recimo, to može uticati na vaš fizički izgled. Može, recimo, mesec je osoba koja je emotivna. Mesec je osoba koja ima izražen mesec, on jednostavno zavisi od emocija drugih ljudi. I ako se nalazi u nekoj prostoriji gdje su neki drugi ljudi sa nekim drugim emocijama, ta osoba će poprimiti njihove emocije i osjeća se, ako je ta druga osoba neraspoložena, osoba sa mesecom u poznaku će također biti neraspoložena. Osoba sa Bože, šta ja pričam, izgubila sam se. Osoba koja ima mesec na ascendentu također može imati malo veću glavu i imati puniji oblik tela i imati varijacije što se tiče kilograma. Pogotovo ako je ženska osoba u pitanju. Osobe mogu biti veoma emotivne i intuitivne. Recimo, šta bih još mogla, recimo ako neko ima Jupiter na MC-u, znači MC, rekli smo, predstavlja kako vas drugi ljudi vide, vaš poslovni svet i vrh neba. Recimo ako imate Jupiter na MC-u, recimo to ima i Kim Kardashian, možete biti slavni, možete biti poznati. Jupiter predstavlja u astrologiji planetu koja to je kao guru. U indijskoj astrologiji se Jupiter naziva guru. Znači, guru, to može predstavljati vašeg šefa, vašeg muža. Recimo, ako ste žensko i ako vam je Dara Karaka, nebitno, to ćemo isto objasniti, ako vam je Dara Karaka Jupiter, odnosno predstavlja vašeg muža, ta planeta, recimo, to znači da ćete upoznati muža na poslu ili muž može uticati na vaš poslovni život. Ili može biti jako uspešan ili slavna osoba. O tome ćemo isto pričati. Uglavnom, za ovu prvu lekciju, za početak, ne smijem vam sve reći, ne želim da se odmah saznate, zato što želim da se malo zainteresujete za ovo, da bacite subscribe, da bacite neki komentar, da mi predložite nešto, šta bi mogli da radimo sledeće, ili tako nešto, da me malo i mene malo da podržite u ovome. Znači, nadam se da ste shvatili kako odrediti svoj ascendent. Inače, položaj ascendenta je toliko bitan da svaki minut ima mnogo veliki uticaj na položaj svih ostalih kuća. Znači svaki minut. Zato je jako bitno znati tačno vreme. Dalje, evo recimo, ovdje imamo jednu natalnu kartu. Prva kuća počinje na 10. stepenu Ovna. Recimo. To znači da druga kuća počinje u Biku. Treća kuća počinje u Blizancima, četvrta kuća u Raku, peta kuća u Lavu, a šesta kuća u Devici. Sedma kuća, znači koji je to znak naspram Ovna? Koji je to znak? Vaga. Znači vaga je u 7. kući. I onda gledate, bračni partner vagom vlada Venera. Gledate gde vam je Venera. Recimo Venera vam je u 8. kući u Škorpiji. Šta možemo zaključiti iz Venere u 8. kući u Škorpiji? Znači, Ovan je prva kuća, znači vlada Mars. Drugom kućom vlada Venera. Venera vlada Bikom, znači. I Venera također vlada i Vagom. U Vagi je mesto najpogodnije za Veneru. Venera obožava da bude u Vagi. Zašto? Zato što je to jedno čarobno mesto za Vagu, jer Vaga ima sve karakteristike Venere. Vaga je neko ko voli umetnost, voli pisanje, voli slikanje, voli sve što voli Venera. To znači da je vladar druge i 7. kuće vama u 8. kući. Venera u 8. kući. Ok, ali šta Venera u 8. kući znači vladaru druge kuće? Znači, vladar druge kuće, prvo druga kuća, predstavlja novčane prihode na prvom mestu. Znači, vladar druge kuće u 8. kući. Prvo imamo na umu, to je Venera. Znači, ova osoba može zaraditi na neke ili ljubavne veze. Također, osoba čiji je vladar druge kuće
u 8. kući u Škorpiji također može dati i prostitutke. Neke osobe koje svoje telo koriste zarad materijalnih dobara. Jer shvatite Veneru. Venera je tu za ljubav. Venera je tu za odnose. Venera je tu da se druži i da zaradi koji dinar. Recimo to. Dalje. Venera u 8. kući u Škorpiji. Znači vladar 2. kuće novca u 8. kući. 8. kuća predstavlja smrt, transformaciju, velike padove i sve gore dole, ništa nije stabilno. Venera je tu. Inače, Venera se ne osjeća baš tako fino u Škorpiji, ali nema veze, funkcioniše. Tu je, voli, znači, bol. Venera u Škorpiji jako voli bol. Ona voli ljubavne veze koje bole. Ne voli ljubavne veze koje su glatke i lagodne. To se njoj ne sviđa na ovom mestu. Znači, kod Venere u ovom, znači, horoskopu, Venera je sve gore dole, gore dole. I tu je novac. Znači, Venera u 8. kući daje gore i dole što se tiče novčane, financijske situacije. Također, ovo je vrlo dobar aspekt za astrologe. Znači, Venera u 8. kući. Ljubav prema dubini. Ljubav prema tajanstvenom i skrivenom. Recimo, vladar 7. kuće, isto Venera u Škorpiji. To znači da transformacija kroz bračnog partnera. To znači 8. kuća tajne, tajnovitost. Znači, brak će biti tajan. Neće ova osoba mnogo otkrivati o sebi, o svom bračnom partneru. Želeće da njena sreća bude sakrivena od svih. Također, Venera u 8. kući može dati razne ljubavne veze što se tiče posla. Osoba sa ovom Venerom, ako je devojka, mada to je više izraženo kod muškaraca u muškom horoskopu, da Venera u 8. kući, da muškarac koji ima Veneru u 8. kući, on voli te ljubavne poslovne veze, veze sa šeficama i tako to, tajne naravno. Dok Venera u Škorpiji u ženskom horoskopu, manje je to kod nje izraženo, ali također postoji. Znači, eto, recimo, to su neke sitne stvari koje smo, znači, vi ništa od ovoga ne možete znati ako ne znate vaš podznak, jer od toga sve počinje. Vi ne možete znati vladara 2. kuće ako ne znate koji je vaš podznak. Zato je jako bitno znati podznak u vašoj natalnoj karti. To je to što se tiče prve teme. Vidjet ćemo šta će biti za sljedeću temu. Isto će biti nešto zanimljivo. Nadam se da ste shvatili konačno kako odrediti svoj podznak. Mislim da će sljedeća tema biti, to će biti kao jedan skup rada, recimo podznak u Ovnu, pa ćemo pričati o tome. Podznak u Biku, pa ćemo pričati o tome. Podznak u Raku, pa ćemo pričati o tome. Podznak u Jarcu i tako sve. Mislim da je to ono za početak najbitnije neke stvari, jer ne želim još da vam objašnjavam ništa ono dubinu dok ne savladate ovo, znači osnovno. Ako imate nekih pitanja, ako niste uspjeli da uradite ovo i da saznate vaš podznak, slobodno mi napišite komentar, javite se i subscribeujte me, podstaknite me da objašnjam još više jer sam puna znanja i stvarno želim da ova platforma mi omogući da to podelim sa nekim. Drago mi je što ste me gledali i uživajte.